Dragi prijatelji kremelih ekrana, srdačan pozdrav. Evo nas ponovo nakon nedelju dana, spremni da vas zabavimo, da slušamo zajedno dobru muziku, slušamo interesantne priče, naravno da vas malo i zasmemo, a i vratimo u neka lepa davna vremena kao što činimo poslednjih emisija. Dakle, sećamo se nekih starih emisija i nekih starih zaboravljenih priča. Čak idemo i do 2003. godine unazad, tako da verujte, bit će mnogo interesantno. Otkriću vam naravno i ko će se družiti ovoga puta sa vama. To će biti Tatjana Vojtehovski, Marijan Rističević, Snežana Perić, Đorđe David i Cvetko Riđušić. U drugoj emisiji gosti su Selimova i Đorđe Želčeski, Leo Martin, Vasja Kolova Jović, a druženje pesmom otvaraju Selimova i Đorđe Želčeski. Uživajte! U samoj najavi emisije vraćamo se mi čak u 2003. godinu. Tom prilikom gostovao nam je Đorđe David, za kojeg inače kruže glasine da nema dlake na jeziku. Mi smo pokušali da saznamo da li je to tako, u stvari pitali smo ga da li on žali zbog toga. Pa poslušajte šta je odgovorio. Pa ne žalim zato što život je jedna čudna pojava, tako reći, svakodnevna, koja nam je data, mi je nismo birali. I kapiram da je jedina varijanta da bih ja nekako sebe ogledalo mogao da pogledam, da budem iskren, pre svega prema sebi sam. Znači, nisam licemeran, nisam lažan u tom smislu, pogotovo ne vezano za posao koji radim, gde je laži licemerija mnogo. Onda ti svi govore vremenom, znaš, ako želiš da budeš popularan, ako želiš da budeš zvezda, da te ljudi ozbiljno shvate kao nekog izvođača, moraš da imaš opšte mišljenje, jer onda imaš šansu da budeš zvezda. Ako imaš lični stav, onda će se to kositi sa stavovima nekih drugih ljudi, u problemu si. Čuli ste već u najavi da će sa nama biti i Vasija. Pitate se ko je zapravo ona, mi ćemo vam otkriti tajnu. To je supruga Lea Martina. Ono što mogu da vam malo zakolica maštu jeste da oni žive u Makedoniji, da imaju svoju televiziju i tako dalje, ali Vasija će se malo vratiti u svoje detinjstvo i naravno ispričat će vam nešto više o sebi. Bavim se već 39 godina na nacionalnoj televiziji, kao reditelj radim. I to je bilo i razlog da se mi sretnemo jedan dan, lep dan, mogu da kažem. Rođena sam u Sofiji, tamo živim, sad živim i tamo i ovde. Ali
šta, lepa je Sofija, lep je Beograd, mi smo Balkanci ljudi, dobro se razumemo. Pasije, da se vratimo mi u detinjstvo. Jel se rado sećate vaše detinjstvo? Da, zato što moje detinjstvo je bilo jedno lepo detinjstvo. A moji roditelji su bili ipak imotni ljudi, živjeli smo dobro. Učila sam naravno dobre škole. Imala sam sve šta sam htela u detinjstvu, tako da sam ja jedna devojčica koja je bila ovako malo razmažena. Da. A jer su mama i tata nekad rekli, Vasija, nemoj molim te za muzičara? Ne, to oni nisu rekli, nego ja sam mislila, kad sam počela da radim, već kad sam završila i počela da radim na televiziji i naravno mislila sam u svom životu, nikad neću da imam veze ni misa u glavi da živim sa estradni umetnik, zato što oni neprekidno su na putu, to je uvek neko natezanje, evo, nešto težak život. Evo Leo ima reći. Samo da kažem, nikad ne reci nikad, produžite. To je i zato i ja kažem isto. Kod nas se kaže golem zalog da progutaš reč. Razumemo. Da, nemoj velika reč da kažeš, onda bolje da učutiš. I dobro, desilo se, to su te takozvani sudbinske, ako mogu da kažem, sudbinske stvari koje se dešavaju u životu. Tako da, šta, znači šta, kod nas, kad sam počela da radim, znači što sam završila filologija bugarska i posle sam studirala televizijska režisura, specijalno televizijska, zato što nije imalo na televiziji ta specijalnost, televizija je tada i počela, to je oko 70. godine, 72. I treba da prođeš svi žanrove, tako da sam ja počela sa zabavna muzika, dok stignem do dokumentalistika, koja je najteško. E, pa ta zabavna muzika... je došla glave, po znacima navode. Dobro, ne bih ja baš tako rekao da došla glave. E, ali čujem Vasiju. Stvarno, kako se ko osjeća. Čujem Vasiju, ali kažem po znacima navode. A stvarno ono što sam mislila se i potvrdilo. U rubrici koja sledi pitali smo naše goste kako su oni zapravo započeli svoje karijere. Sada će vam govoriti naša sugrađanka Snežana Perić, poznata karatistkinja. A zašto je to bio baš sport? Zašto je sport bio njen izbor? Čućete od Snežane. Ja sam definitivno želela ili da budem balerina, doktorka, učiteljica, kao i svaka druga devojčica tih godina, ali kada sam krenula u srednju školu, imali smo zaista aktivne nastavnike ili profesore fizičko koji su nas stvarno maltretirali kad je u pitanju sporta. Ja mislim da je ta moja generacija nekako i odskočila po pitanju ovog sporta. Baš smo onako bili dosta aktivni. Ja sam krenula na gimnastiku, 7 godina sam se bavila gimnastikom, da bi u 11. godini sa mlađim bratom otkrila karate. Zapravo bio je konkurs u školi, zapravo škola karatea se otvarala i on, ajde sa mnom, ja hoću na džudo zapravo. Prvo i tata kaže, nemoj na džudo, otići će ti bubrezi od tih silnih bacanja i šta ja znam, bojao se i ja da ne idem na džudo, odem na karate. I moj brat mlađi napusti posle 6 meseci, a ja ostanem, položim odmah za oranž pojas, budem izdvojena od svih tih klinaca kao jedna od najtalentovanijih i to me onako poguralo. Međutim, kada sam krenula u srednju školu, u to vreme nije bilo takmičenja za devojčice i meni to sve nije bilo interesantno, jer ja sam od početka u svemu tome smisao videla iz prostog razloga samo zato što ima takmičenje. Znači, meni je to ono bilo uvek light motiv i onda sam napravila tu pauzu. Međutim, kada sam krenula u srednju školu, moje drugarice iz kluba s kojima sam ja do sada trenirala počela su da mi pričaju, bili smo ovamo, bili smo tamo, počela takmičenje i ja dođem stidljivo na trening i naravno kaznu sam morala da ne podnesem. To je bilo vraćanje u grupu sa mlađim, sa klincima.
I ove, trenirala sam i te iste godine postala prvakinja Jugoslavije juniorska i eto me sam... U rubrici Moj stav ovoga puta govori pevačica Nela Bijanić. Ono što je ona odabrala ovom prilikom da iznese kao svoj stav jeste da je njen kutak njena kuća. Da tamo pronalazi svoj mir i još mnogo toga interesantnog. A nakon ove Neline priče čućete naravno i komentare naših dragih gostiju u studiju. E pa dragi moji, drage moje... Ja ću vam pričati o jednom malom mom kutku, koga ja puno volim, koga ja puno obožavam, a to je moja zlatna, moja kućica, gde ja svo svoje vreme slobodno provedem u njoj. Znači, kad god dođem s puta, jako se lepo prijatno osjećam u njoj, što ne znači da se ja ne provedem i kad putujem, a dosta doduše putujem, i na nekim egzotičnim mestima, na nekim... kako bi ja to rekla, fascinantnim mestima, ali verujte mi, nekakav svoj mir i svoj kutak ipak nalazim u toj svojoj maloj kućici. Ja sam jako, jako puno vremena posvetila u njoj, jako puno uložila u njoj i nekako tu toplinu koju osjećam kada sam u svojoj kući, verujte mi, da je ipak nigde na drugom mestu ne osjećam. Ne znam hoćete li se složiti sa mnom, ali to je jednostavno moje mišljenje. Čuli smo stav Nele Bijanić, e sada ćemo da čujemo i razmišljanja naših večerašnjih gostiju na ovu temu. Vasija, evo krećemo od vas, izvolite. A pošto smo mi putnici stalno, neprekidno smo na te, putujemo po ceo svet. I ceo život tako je prošao i moj, s moje profesija. Jeste, lepo je, kako je rekao devojka, kad se vratiš kući se osjećaš najbolje. A zašto? To kod nas je i ta patrijarhalnost koja postoji još u Bugarskoj. Kod nas su važni dve stvari da uradiš u životu. Da napraviš kuću prvo i da izučiš decu. To su najvažnije stvari. Znači, kuća, kad ti napraviš svoju kuću, onda stvarno ti je milo, zato što ti si uložio sve od sebe. I onda imaš svoj deo od sebe, tako da svuda gde idemo, kad se vratimo kuće, kako vi kažete, svuda pođi, kući dođi. Kući dođi. Ali pošto mi u te zadnje 100 godina koje živimo zajedno, imamo 3 kuće i neprekidno smo ovako i na putu i u inostranstvu i u te 3 kuće, dok se naviknem kad uđem u svaka od njih, već mi je dosta teško. Ranije mi je bilo lakše, spavali smo kao u hotelu i u naše kuće. Ali sad već je drugačije, malo smo se smirili, pa smo si našli kutak u svako mesto gde idemo. Ja te kalio, Martinč? Da, draga. Ti kako se pričeš? Leo, šta vi kažete? Naravno da je kuća nešto najljepše. Međutim, pojam nostalgije, koji je ovako jedan težak problem uopšte kod ljudi koji žive negde u inostranstvu i tako dalje, je započeo upravo od te stalne želje za povratkom kući. I lako je nama da putujemo mesec dana pa se vratimo u kući, jedva čekaj da se vratiš kući, ali kad su ljudi koji žive dugo negde na polju i oni imaju svoju kuću ovde, onda taj osjećaj želja ta da se vrate kući postaje sve jače i veće. Ja sam živao tako u inostranstvu, kad sam bio mlad i to sam počeo da osjećam, onda se to zove nostalgija. Svakako da je najlepše kod kuće. Hvala vam. Keti? Ranije se mnogo putovalo, po 3 meseca se išlo na turneju i ideš razno razne mesta, da ne nabrajam sada i tako. I naravno, nekako kad se čovjek vrati kući, evo i sad skoro smo bili na Zlatibor i mnogo mi je bilo lepo i sve i smešta i priroda i sve to, ali nekako priželjkujem da dođem, nekako opet mi je najbolje kući.
nekako vrti ga, suči ga, kako bi ja rekla, najlepše. E sad, valjda je to bila tema, da li je to kuća u pitanju ili je stan, nije bitno, ali kad dođeš svojoj kući, nije važno, dva kvadrata, ali nekako se osjećaš drugačije, slobodnije i tako, a ne mogu da kažem da ne volim da putujem i volim da putujem, čak i pogotovo kažem ranije se putovalo, sada mnogo manje i tako, pa mi nekad manjka, ali kuća je kuća. Đorđe? Pa vidio sam prilog i na taj prilog, kako je bio zaista, nema drugi odgovor nego taj koji ga svi rekli. Ja sam mislio meće neko teže pitanje. Ja se samo sećam, mali sam bio kad sam gledao film Staza slonova. I sećam se da su slonovi odveli negde da rade, jedno 1000 km od gde se rodili i uz put, to je bilo jedan put pravo, kad je došlo vreme, osetili se da više ne mogu da rade, da se vrate natrag i na tom putu naišli na kuće. Srušili su kuće i išli pravo tamo gde su bili rođeni u svoj kutak i tu počinali. Tako, ako je taj instinkt, ja znam da golubove iz Beograda nose u Minhen u torbi, pa ih puste, pa oni ne ide nigde, nego se vrati se kući. Znači, to je u rođenu najverotnije i smešno je bilo da putujem, pa kad dođem najslađenim, ne mora da bude da je tu kuću sredila, kako god da je, 4, 2 foteljice i to, zaista to su, pošto sve se vezuje, znači, što je rekla naša prijateljica, da kad si mlad, računaš da napraviš kakav god bio kutak. Neko ima mnogo par velike kuće, ali belo i to je tvoje, kao kuće što ne daje svoj, da muđeš u tom krugu, tako i čovek je ljubomoran na to što si napravio i tu su najbolje trenutke, najbolji odmor, najbolje spavanje, najbolji krevet, najbolji jastuk, kao jastuk se studije. Nekako se komotnije osjećaš kad odeš svoje kuće. Znaš koju gledaš, znaš koju figuricu si doneo, oči su ti tu i zaista nema lepše nego što idi, ali u svoje si doći. Nekada smo u našoj emisiji Talk Show imali rubriku Glas naroda. To znači da smo radili anketu i svašta zanimljivo pitali naše sugrađane. Ovoga puta to je bilo pitanje da li bi zemljoradnicima bilo bolje da je predsjednik neko drugi. Podsjetit ću vas samo da je ovo povodom gostovanja Marijana Rističevića i da je ovo bila 2003. godina. Da li mislite, da li seljacima u našoj državi nešto nedostaje i da li bi im bilo bolje da neko drugi možda predsednik? Šta mislite, kako oni žive uopšte? Seljako je jako teško, jer znam da je teško prevrtati crnu zemlju. A cene nesigurne, nezadovoljni i sa isplatama, nezadovoljni s cenama ovog veštačkog đubriva, seme skupo, jako je teško. Šta mislite, da li bi im bilo bolje da je neko drugi predsednik? Recimo Marijan Rističević, on je predsednik Seljačke stranke. Jao, to mi je nepoznato. Nepoznato mi je. Ne mogu ja to da kažem, ne znam. Da li mislite da je njima loše? Pa, za sad im je loše. Za sad im je loše i trebalo da više se vode računa o njima i da malo poboljšaju njihovo stanje. Njega uopšte ne znam, ali čini mi se bilo ko da dođe da bi bilo bolje. Sigurno, da. Sigurno, ovo se ne možeš izdržati. Pa nemojte mene to da pitam, ja nemam veze sa zemljoradnjom. A šta mislite o Marijanu Rističeviću kao predsjedniku? Nemam pojma. I evo da čujemo kakav je komentar gospodina Marijana Rističevića. Pa ne znam, u ovom trenutku seljacima nije puno bolje nego što im to bilo pre 3 godine i to je ono što me nervira. U ta dva odgovora je bilo šta to seljacima fali, fali im puno toga. Mislim da im fali strateška sigurnost i dugoročna poljoprivredna politika. Ne tražim da o meni misle dobro, ja ostajem na njihovoj strani. Mi ćemo pobediti pre ili kasnije. Kad pobedimo, sredit ćemo ovu državu na naš način i mislimo da će to biti uređenija država nego do sada kada su je vodile takozvane gradske stranke. U politici je, mislim, najvažnije biti optimista i to evidentno jeste. Muzika.
Uživat ćemo sada u dobroj muzici. Za vas peva Leo Martin pesmu Reci mi šta je ljubav. Reci mi šta je ljubav, čuj moje srce, istinu ćeš znati. Reci mi šta je sreća, kada se budiš, pogledaj mi oči. Reci mi da me voliš, moje će ruke dati sve što želiš. Od mog života uzmi svaki drhtaj ljubavi. Na trgu stari sad, verno bdi kroz lišće mesec ja. U naš dom noć spušta venac na. Vraćamo se opet na priču o početku karijere. Đorđe David je idealan sagovornik za to. Pretpostavljam da svi znate da je on po profesiji glumac. Gledali smo ga i u mnogim domaćim filmovima, ali ipak on kaže da je njegova prva ljubav bila muzika. Moja prva ljubav je ljubav prema muzici. Ja ne želim da lažem. Ja sam glumu upisao zbog toga što ništa drugo nisam mogao da upišem. Jer sam bio užasno razmaženo dete koje je pohađalo Zemunsku gimnaziju. Deda mi je bio direktor gimnazija, pola tetaka mi je predavalo. I onda sam ja, recimo, ako je fond časova 1120 u toku cele školske godine i svih predmeta... Si bio na tih 20? Ja sam bio na, recimo, odsutan 950 časova. U ostalo su bili razredni ispiti. Jer sam bio član omladinskog dečijeg dramskog studija Radio Televizije Beograd pod rukovodstvom Mike Aleksića. Stalno se nešto snimalo. Susrećem se sa džez orkestrom Radio Televizije Beograd. Znači, pevanje me je uvek interesovalo i muzika. A kao vrlo dobar, nisam želeo da nastavim porodičnu tradiciju pravnika, jer mi ni do dana današnjeg nisu objasnili zašto mi je otac ubijen. Tako da se s tim stvarima nikako nisam pomirio. Bio član komunista, komu je kriv, zbog toga ga i nema. Ali sam upisao glumu, između ostalog i zbog toga da bih napravio lakši prolaz u nekakve druge dimenzije koje su mene interesovale, jednostavno da bih se oslobodio nekog gabarita, tereta i zatvorenosti koje sam imao nakon gubitka oca. E onda, moja karijera je bila ta da sam prvi put na scenu stao sa pod rukovodećom palicom Žorža Para, to je jedan od najvećih balkanskih reditelja. Pero Kvrgić kao glumac je igrao u toj predstavi mojoj prvoj u životu, Zvonko Lepetić, Ivica Vidović, Zdravka Krstulović, Ena Begović, Branislav Lečić, mladi crni u to vreme, i ja kao junoša koji je završio prvu godinu studija. I to mi je onako kao bilo fenomenalno. Pozorište u to vreme mi se i studije glume dešavaju paralelno sa nastupima na Mesamu, sa nastupima na Euroviziji. Bend jednostavno nisam mogao da okupim u tom trenutku. Dolazi do rata, vraćam se u zemlju Srbiju, odlazim iz Splita,
Pokušavam u pozorištu na Terazijama da se nekako spojim sa ljudima, ali oni nisu teatar kapirali kako se kapirao tamo gde sam ja naučio da se on kapira kao crkva. I uleće generacija 5. I to je onako kao čarobnih 9 godina. Zašto? Zato što sam tu kapirao sve najlepše i najgore vezano za rock'n'roll. 9 godina u okviru kojeg sam proputovao celu zemaljsku kuglu, mislim da nismo bili jedino u Japanu i u Kini. I to bi otprilike bilo to. Za jedan od najskladnijih parova na estradi važe Hrselimova, Keti poznatija, i Đorđe Želčevski. Oni su uspeli da sačuvaju brak i toliko dugo godina bili na muzičkoj sceni i ostali naravno supružnici. Ono što je interesantno jeste kako su se oni zapravo upoznali. Bila je to jedna manifestacija povodom druga Josipa Broza Tita na kojoj je Selimova nastupala sa kulturno-umetničkim društvom, a verovali ili ne, Đorđe vodio program. Više o ovome ispričat će vam ovaj zaljubljeni par čak i posle toliko godina. Mi smo se upoznali 59. u Titovom Užicu. Bila je Užička republika gde je bio drug Tito i onda valjda, ne valjda, nego iz svih republika je bilo učesnika. To je bila velika fešta, priredba, kako bi rekla. Ja sam bila sa kulturno-umetničkim društvom Orce Nikolov, a Đorđe je bio već radio pevač. Tako da je, ne znam kojim slučajem, kako se to ga se ne sećam, nego i nisam učestvovala u tome, on je vodio program. Otkud to, ne znam. I samo znam, kad su mi rekli da trebam ja da nastupim, došla sam ispred bine i on me pita kako se zovem i šta ću da pevam. A ja ga gledam i kažem, ja se zovem Kevser Selimova, a pevaću tursku pesmu Nađije, Nađije. I to je bilo to. On je mene najavio, ja sam izašla na scenu, otpevala sam tu pesmu i nikom ništa. Ćao, čao, mislim, više se ja nisam srela sa njim. Tako da je to je prvo poznanstvo, a to posle može Đorđe da nastavi dalje. Da bi. Posle jedno 2-3 meseca Radioskop je pravio turneju po celoj Jugoslaviji, onda su bili tako, turneja krežiš 2 meseca, cela Srbija, pola Bosna, pola Hrvatska i tako. I u toj grupi, pored Nikola Badeva, Anka Gijeva, bila je jedna devojka Kođo Bašijeva i ona, kako smo išli, došli do Šabca, u Šabac se ona, kako je pevala, neki se zaljubio u nju, ona za njega i on kaže, ona ne putuje više, udaje se, ostaje ovde. Kako može, nek završi turneja, pa se vrati. Ne, kaže, vidite, ti, kaže, ja ostajem ovde. I nemamo sad pevača. Ja se setim tom menadžeru, kažem, znate šta, znam, neka devojčica lepo izgleda, lepo pevala, možda može, Kevser, se nešto tako se zove, u Skoplju je pevala u to društvo. I ovaj taj jedan od sekretara zapalio vozom do Skoplje, našao nju preko muzičke škole, pošto je nije rekla ona je već upisala muzičku školu i počela da glumi u Malcinskom pozorištu u Skoplju. Našli je, neće tato da je pusti, međutim našli tog profesora koji garantirao da će da bude sve u redu, pa njen brat, i tako je došla. Je sada u tim grupama, makedonskim grupama je bilo svaki pevač peva solo. Međutim, pošto makedonska pesma je zaista interesantna u duetu i kad god svaki neko pre, uvek drugi bez, onda smo pravili ja i Badev muški duet, ženski njih i onda Badev sa Ankom mešani, ja sa njom. I tako je krenulo i onda i zaista svi koji su videli, mlada devojčica, i tako je krenula, znači pesma i to mora da se nadovezem. 63. godine, ja sam kao solista bio iz Radio Televizije Beograd,
pevač u Bugarskoj, velika turneja 3 mjeseca. Ja pevam sve te pesme koje su zaista duetske, more se oko bitola posle zemljotreza. Ja predložim da ima jedna devojka s kojom ja pevam, koje snijamo, nek dođe, ne mora da plaće i ništa, ali vidjet će da je sasvim drugačije. I zaista ona je došla u Bugarsku posle 20 dana turneja kako je krenula. I prvi koncert je bio zajednički u Plovdivu i to je bilo strašno kad pevaš Tuđinata pusta i zašto je majko rodila, a pošto je, kažem, tu je bio zemljotres. I od onda su njoj dali i honorar i u grupi je krenula, čak naknadno televizijske emisije su dali da taj duet makedonski ide. I onda pevanje, pa druženje, pa ljubavi, tako kako to Jović već ide. Kaže ide, da. Kako to već ide. No dobro, Đorđe, spomenuli ste zemljotres. Jel vama Keti već zapala za oko tad, pre zemljotresa? Kako tu da nam ispričate malo? Ne, mi smo već pevali, a ona, pošto tata njen nije davao, nije dozvoljavao da čini ja... pevačica, to znali su, pošto on bio... Loš glas je bije pevačica. Evo, pevačice u ovo vreme, mislim, znači to je nešto naj... I danas ih bio loš. Najstrašnije. Tako da moj tata je davao otpor, on nije želeo da vi budete. Da ja pevam, naravno, dobro, pogotovo da putujem i tako. Ja sam imala u stvari sreću što je on već bio u nekim poodmaklim godinama. Mm-hmm. Inače, verujem da bi bilo tako kako on kaže. Međutim, ja sam dobila neku snagu, silu, volela sam da pevam i to je to. Mislim, ja sam, prva pesma mi je bila... ne mogu da se setim. Indijska, sum. Pevala sam te indijske, turske, ja sam tako i počela sa tim repertoarom, da bi kad smo sve to, ja i Đorđe spojili, onda sam ja počela makedonske pesme nisam pevala. Mislim, više sam pevala, volela sam te bosanske, mislim, bile su aktuelne. A što sam rekao, Keti, sad i gledalcima da kažem, stara izreka da pesma ne priznaje nacionalnost, jer ispovest također ljubav. Da. Ja sam to namjerno rekao, hoćete da nam objasnite? Pa nemam šta da objašnjavam, to ljudi znaju. Međutim, do pre nekih godina niko nikoga nije pitao ni šta je, ni ko je, ni mislim i tako. Tako da ja verujem da mnogi ljudi, pogotovo kad kažem Selimova, to mislim Makedonija, ali ne vezuju sa, ja sam Turkinja. Samo znam da su mi mama i tata Turci i rođeni su u Kumanovo. Živjeli su, eto, u Skoplju, ja sam se rodila u Skoplju, tako da mislim, kažem, na mnogo me nije interesovala šta, kako, ali kažem, ja sam Turkinja. A šta su rekli roditelji kad su saznali za Đorđa? Pa naravno da su, mislim, to moram da kažem, dok je moj tata bio živ, ne bi ni mogla, ne bi mogla, nego... da mu, eto, ne uradim, nažao, nije želeo, eto, u to vreme valjda je tako bilo. Ja sad moju čerku sasvim drugačije vaspitavam. Ta vremena su bila sasvim drugačije, da se mešaju pravoslavni sa Turcima ili šta ja znam tamo. Ja bih rekao malo to i drugačije. Ma ni jedan tata neće da voli zeta. Dobro, ja ću tako da kažem. Da, nema taj tata. Šta kaže Vasija? Moj tata je volio. A, volio. Moji mama i tata. E pa eto, ali Đorđe isto nije samo... Mene nisu volili. Nisu samo moji bili. Ne moji, moj tata. Isto je on imao otpor od svoje mame. Prema tome, znači, to je bilo, mislim, nekako, njegov tata me je voleo, moja mama je njega volela, ali moj tata i njegov majka su bili, tako da je to neka situacija bila malo zategnuta, međutim... Ali ljubav pobeđuje. Kad smo krenuli već taj problem, sem na ovim balkanskim prostorima, to je nezamislivo za Englesku, za Nemačku, za Ameriku, za Kanadu, to je niko, skoro niko se ne nađe iste. To je samo dobri ljudi imaju to. Međutim, na ovim prostorima ali sad je, zaista je, sad je u redu, kako možete zamisliti u Makedoniji, ja... Od toliko, kaže, devojaka Makedonki, kaže, ti si sad našao Turkinju. E sada, za vreme Jugoslavije ta bratstvo jedinstvo, već je bilo milion brakova muslimana i Srbi, i Hrvati, i Katolici, i dok nije ovaj radio sad zato opet. Zato su i nastradale neke porodice, baš nažalost zbog toga. Ali, međutim, kod nas je situacija nekako, ja i Đorđe,
Pa jednostavno, ono teramo neki život i ne razmišljam tako. Što, ono što se meni, Keti, jako svidelo je to, ono što ste mi rekli pre ulaska u studio. Šta ste vi rekli vašoj Ani? Ja sam Ani rekla da može da bude i cigan, i kosok, i duboki, ne znam više, mislim, šta da kažem. Znači, ako, to što odabereš, to je tvoje i gotovo, ja ti se ne mešam. Mislim, ali mogu i ja da kažem da ja nikoga nisam slušala. Bez obzira, znači, na tatu, tako sam se ja, počeli smo priču oko zemljotresa, pa smo malo proširili. Ja sam otišla od kuće, imala sam takvu hrabrost. Baš je bila u 20. jula je izašlo u novinama intervju sa mnom u časopisu Ona, baš je lepo napisala žena i onda tako pričali smo oko toga, mislim, žena se čudila kad sam joj ja pričala neke stvari, ali to je eto tako jedno iskustvo, jedan život, jedan, eto tako, mislim da smo ja i Đorđe kako tako, ne mogu da se pohvalim da je sve idealno, a nigde nema idealno, uvek mora da postoji nešto, neke trzavice, neke, ali ja smatram sve su to tako sitnice za koje čovek, mislim, i ne bi ni trebalo da pridaje važnost, međutim valjda to iznutra radi. Njena emisija sada zove se Život priča. A šta će nam ona ispričati o svom životu, saznaćete ukoliko ne promenite kanal. Tanja Vajtehovski ispričat će vam šta je ona zapravo prvo želela da bude. Pretpostavljam da će to biti šok za mnoge, jer je ta profesija obućar. Ja izgleda uopšte nisam bila devojčica kad sam bila mala, jer uopšte nisam žela da budem ni balerina, ni učiteljica, ni doktorka, ni kasirka u prodavnici, sve ono što žele devojčice, ja sam htjela da budem obućar. A imala sam jako dobar razlog, u Železničkoj ulici je postao jedan obućar kod koga je mene vodila moja pokojna baka i ja sam bila vrlo zbunjena tom pričom, on nije mogao sebi da napravi cipele zato što je bio invalid. Ja sam, onako je, bar jedno mjesto smo mi ulazili u Železničku ulicu na početku, je bio to ako se sećaš, onako je stopalo se, onako stajala, nosio neke velike ortopedske cipele sa nekim velikim, jer su bile obe noge kraće i to je stravičan utisak. Ja sam stalno govorila godinama da ću ja biti obućar. Od toga svega je ostala samo besomučna želja da kupujem cipele u životu, mislim. Tamo te dok verovatno ta ljubav prema obući i dalje postoje. A to recitatorska sekcija, to nema nikoga veze. Sestra moja koja je stomatolog, Tamara, sedimo i ja gledamo TV i ona kaže, vidi, ovo piše audicija, ja se prijavim. Moj odgovor je bio, ne pada mi na pamet. A daj, prijavi se, pa ajde, pa išto. Kažem, ne potpuno ću u životu. Tako je počelo. Ništa duže od toga, mislim. 10 godina televizije Novi Sad, godinu dana Info, godinu dana Pinka i... Kada smo se dogovarali za ovu emisiju, za neke stvari, si isto rekla, ja neću. Da, mi smo rekli ti moraš. Neću, da. E pa vidjet ćemo da li će se iz tog ja neću nešto izroditi, ko zna, nikad se ne zna. Čuli ste kako su se upoznali Selimova i Đorđe, a pošto imamo još jedan bračni par u emisiji, to su Vasija i Leo Martin, čućemo sada i kako su se oni upoznali. Ja imam moje gledište, on ima čujemo, svoje glas. Pa zato i pitam. Tačka. E, dobro. Kako je to? Zakasnio je za... Uvijek ja počinjem tako. On kaže, nikad ne zakasnim nigde. Ni tada nisam zakasnio nekoliko dana. A bio on je zakasnio, ne ja. Nekoliko dana je zakasnio. Već je emisija bila spremljena i ja sam radila omladinske emisije onda, ali zabavni karakter. Tako da na taj Zlatni Orfej moja ekipa idemo, slikamo svi nagrađeni pevači i onda cijelo godina se vrti. Samo svi su ovde, došli iz Engleske, došli iz Kuba, došli iz Amerike, samo Srbi samo nema. Samo naš Leo ovde dolazi. U Kumšulu. A Srbi u Kanadi. Srbi ni se javlja, ni piše, ni se javlja. A to boli. Čovek, no uopšte. Onda toliko sam se ja iznervirala zato što trebalo je da se snima, imala sam se ceo plan, isti dan. Njega nema. Kažem, dobro, on ne postoji uopšte. I tako kako sam ja pričala da ne postoji, odjednom se pojavi na vrata jedan čovek 2 metra visok, neke kofere. To je u junu se dešava. Kofer ogroman, mantil, kao da sil dolazi iz Sibira negde. Ne znam od koji deo zemlje. Aha, napolje 30 stepeni.
da ljut koris. Ja isto ljuto dođe ovaj direktor naš i kaže to je taj gospodin Leo Martin koji je, kaže, zakasnio, ali ipak treba da se da uradiš nešto da ga snimate tu pesmu, dve pesme treba. I ovaj, a on četiri. Se to... Četiri, dobro, ajde. Može i četiri za na ovo vreme i duplu. I ovaj, i čovek dođe i odjednom, nisam se upoznala, otišao je tam na recepciju, odveli go, i odjednom on digne buka, skandal neki. Kažem ja onda na F stavim ruke baš po balkanski. Uf, ovako. Tako. Dobro. I kažem, e, to je već bezobrazluk. Zakasnio, cela ekipa, 60 ljudi orkestar čeka, kompozitori, sve to, samo zakasnio i diže skandal. Vasija, znate kako se kaže? Napad je najbolja odbrana. To jeste. Je to bilo to? Tako, ali ne. Ovo je sve spolja gledano, ali istina će tek da bude... Čućem. Pokazano, da, on može da ispriča, da si kaže koja je istina. Dobro, tako smo se mi posvadili u taj prvi trenutak. Ne, nismo se mi uopšte posvađali. Ma ne, ti kažem bugarski, srbija se, se posvadili. Ne pričam na nas dvoje, da. Ne, ja samo sam gledala i rekla sam, e sad ćeš ti sutra da vidiš kad te snimam šta ću da ti radim. To ti nemaš pojma šta će da ti se desi i ja, onda ispriča. Našla crkvu da se moli. I tako se to desi, vidite, 30 godina. A šta se tako desi? Vi ste sad samo nama ispričali kako ste ga videli. Pa daj mi onda kad da kaže nešto. Zato što sam i gledala. A šta se događa? Prava istina je, prvo prava istina je da ja nikad u životu ne zakašnjavam. E. A drugo, tada jesam ja zakasnio, ali zakasnio sam za više sila, zakasnio je avion. Ja sam iz Kanade doputovao preko jedno četiri aerodroma. Pa na svakom je kasnije avion, mislim, normalno da sam stigao kasnije. Ali dobro, i uvek stignem na vreme, nisam ipak zakasnio i uzeo sam zlatnu nagradu. A zašto sam napravio skandal? Pa svaki čovjek koji stigne, putuje jedno 40 sati avionom i dođe na recepciju, na neki festival, i onda mu na recepciji kažu, vi ste u sobi sa onim muzičarom. Ja poludim, prosto, mislim, ne mogu da verujem. Kako sa jednim muzičarom, pa mislim, imamo različiti tempo, kad ko radi, kad spava i tako da. A i inače, kako mogu da budem sa nekim u sobi? To sam mogu kao mladinac da budem u kampu i na radnoj akciji u istom šatoru sa nekim. Tako da sam odmah napravio skandal i kao sam, hvala lepo, uzet ću taksi, pošto mi Beograd nije daleko, uzet ću ako treba i privatni avion, ali ću otići za Beograd. Naravno da su odmah našli sobu i tako dalje. To se dešava. Doduše, tad se desilo i nikad više. I odmah nagovestim ranije u razgovoru šta želim i kako želim, pa... I tako dobro. Treba, jel? To je bio... korektno. To je treba korektno. Poštovati i umetnik u krajnjoj liniji. Dobro, ispričali ste nam prvi susret. Šta se dešava dalje? Pa ništa, onda sam ja dobio tu zlatnu nagradu. Pa je onda trebalo neko da snimi neki show program sa mnom, pa naravno, po sili zakona, mlada režiserka joj dopalo, imala tu sreću da snima mene. I tako smo se mi upoznali. Ali jeste, dobro, sreću. I zato je moja reč poslednja. Da, draga. Da. Dobro. Da, hvala, draga, i na ovaj teren i na onaj teren u Bugarskoj. Ali ovde kad je malo ovako više, ima neko... Prednost domaćeg terena. Samopouzdanje, nešto ovako se... Kako se kaže to? Jedna ružna reč. Kako se kaže to? Okočoperi. Okuraži se. Okuraži se, da. Okočoperi se, to ima. Okočoperi. Kad je došao, da kažem, da živimo mnogo više tam, zato što ipak moj posao je isto, dosta angažimenti sam imala i ovaj, a svi su ga voljeli, zato što je poznata srpska muzika, on je bio, imao je dosta koncerti u Bugarskoj, ja nisam znala za te koncerti, turneje. Aj, mislim, ja, naravno, nemoguće da me ne voli nekud. Ali svi su ga poznavali, voljeli, svi. Ali onda u ona socijalističku doba gde nismo imali mnogo veze, za nas srpski jezik je bio mnogo zabavan jezik, smešan jezik. Tako, on je pričao srpski, svi su padali od smeha.
kući, neprekidno je bilo gosti neki, a počeo je da priča bugaru srpski, još onda smešnije, još više su se smijeli, on je presao, on kaže, ja ću da čutim ovde, svi se smeju, ne može da razume, ne smeju se tebe, nego toliko im se sviđa i oni neprekidno su tražili, pričaj, pričaj ti više. To, to im je bilo simpatično. Toliko stvari, simpatično, neverovatno, ne da i sad i sad im je simpatično svima. I dobro, ima me, da, i on kaže, zvezda je zvezda. Sad svaki, kad idemo u gosti s naši prijatelji, svi ili zovu telefonu, svi, zvezda, kako ste? Jel ste dobro, da zvezda? Zvezda? Hvala na pitanju, dobro smo. Hvala vam puno, hvala vam puno na ovom delu razgovora. Sledi još jednom rubrika Glas naroda, ovoga puta u anketi pitali smo naše sugrađane šta misle o Tatjani Vojtehovski i da li se plaše njenih pitanja. Nakon toga Tanjin komentar. Šta mislite o voditeljki Tanje Vojtehovskoj? Da li je stroga, da li je opasna? Ko je to, izvini? Sa Pinka, znate, sigurno dovodi političar. Svi pa jedno. Sad je bila skrivena kamera i to. Da li je stroga, da li se boje gosti njenih pitanja? No, mislim da nije. Mislim da treba takva voditeljka da bude. Pa mislim da ne. Zašto? Šta mislite o njoj inače? Pa šta da kažem, kao i drugi voditelji. Mislim, ništa posebno. Pa možda. Zašto mislite o njoj? Pa otvorena je, stroga je. Ne znam, stvarno, ne znam, ne pratim. Pa sve najbolje, stvarno. Jako dobro. Jako dobro. Gleda se Tanja i u Americi. I da čujemo kako će Tanja odreagovati na vaše komentare. Ko je taj što ne gleda moje emisije? Neka se sutra javi u redakciju. Molim vas, 2. februara, vi što ne gledate moju emisiju u 18.30, po Bogu. Šalim se malo, ovo su lepi komplimenti. Nikad nisam razmišljala o tome da li strepe, ja se maksimalno spremim za, za sve goste. Znači, ne idem na ono sistem improvizacije, ne postavljam 10 okvirnih pitanja muzičarima tipa Đorđe Davide, ko su vaše saradnice na ploče, ko se brine o vašem stylingu, koji ste horoskopski znak? Kažete nam ovako šta volite privatno da radite, a koju muziku privatno slušate? Znači, sve ta vrsta pitanja koja mene dolazi u obzir. Ja se stvarno trudim, ja svakom dam maksimalnu šansu, istu šansu, svi gosti dobiju. E sad neko tu šansu iskoristi ovako, neko iskoristi onako. Ima to jedno kada delujem strogo. Denis Katalina, ti vrlo dobro znaš, čovjek koji piše recenzije za ploče, ploče. CD. Dobro. Skog sam ja već. Projekte, projekte. Projekte, da, te. Ovaj materijal. Rekao mi je da delujem u svojoj emisiji, tekst je bio vrlo pohvalan, rekao mi je da delujem u mojoj emisiji, kaže, kao nastavnica istorije u klimaksu. Mada je to kad se izvuče iz konteksta, ovako deluje, ali ne, tekst je bio vrlo pohvalan, Katalina, hvala, mislim, on je vrlo oštro pero. Ne, super, hvala svima, ko je primetio se spremim, to je moj posao. Sledi jedna interesantna priča, saznaćete kako je Đorđe zaprosio Keti Žilčevski. Osim toga, čućemo i kako oni funkcionišu u braku i kako je došlo do toga da oni funkcionišu kao duet, po čemu su naravno i prepoznatljivi. Kako sam ja pevao, trčao... Keti je čekala, izvinite što vas prekidam, 17 godina, je li tako? Da, 17 godina, ali me nije isprosio to. Ali da čujemo Đorđe, da čujemo njegovu stranu. Pošto sam bio vrzljaš, drugo sam ja škorpion, volim da ronim, da skijam, da trčim, da svašta. Meni je na sve padalo na pamet, ali da se ženim nikako. Ja sam mislio celog života ostaću takav kakav jesam. Međutim, kad su došli na 40 godina i sve moje prijatelje, drugovi, svi su bili, kad sedimo zajedno, se rastajemo, svi idu sa familijom, ja opet sam neki kanarinac imao sam, pa s njim pričao i došao mi je nekako do glave, setio sam se mog oca, mog brata, mnogo mlađi, već rešio da se ženi i strah me je bilo da ostanem sam, neću da imam porod neki i najviše sam se rešio da se ženim radi deci. I sad kažem, možda nije fair, nije, ali zaista tako.
I onda sam dugo razmišljao, taj naš posao niko ne zna, onaj sociolog i šta je rekao u početku, da dve profesije. Mi smo bili od ujutru do naveče 360 dana zajedno, ja i Geti. Putujemo, jedemo, spavamo, pevamo, preslačimo se, snijamo emisiju, stalno, ali stalno. Zamislite, kad cipel imaš s tobom, pa se naljutiš na cipele što su stalno s tobom, a kamoli isto kako sam ja osjećao, pretpostavljam da i ona ne može, zaželi se neki put, pa da se ne gledaš. I zato sam mislio da to mnogo teško će bude, pogotovo, ajde, jedan muzičar, pa jedan peva, pa jedan ne mora da ide, ali mi smo zajedno u duetu, to je strašno. Moju solističku karijeru ja sam žrtvovao za duet i ona njena svoja, i onda smo postali mi duet. Kad smo hteli da se odvojimo, nije moglo. Narod nas je voleo tako, ja kad idem sam, kažem, de ona, ona kad ide, de on, i tako da se vezu, i ajde da ne širi mnogo, onda sam razmišljao, ajde da ne bude ta koja sa mnom, ali posle pa 17 godina smo zajedno... U Guinnessovu knjigu rekorda. Da. Ako ja mislim da ima upisano. Da, ako se ja negde, ona ostaje ona, pa, jer ona samo sa mnom je bila. Najbolje možda je bilo tako da smo ostali, da su ostali tako. Ona imala svoj stan, ja svoj stan i volili smo se tako. Kad smo došli posle zajedno, posle 3 meseca od braka našeg, Keti kaže da sam znala da si ti ovakav, ja se nikada ne bi udala za tebe. Posle 17, kaže, jedno je ljubav mi, a drugo je kad si sad si zajedno tu. Ja perem ruke, ne operem onaj sapun, ostavim ga tako. Ja sa oproštenjem u toalet, šta si to, i tako. A ranije nije gledala to, ja gostin sam bio. I tako je bilo, u stvari ja sam rešio 15. oktobera se ženim, za koga nisam znao i na 20 dana pre, kažem, Keti, ja sam znači, mislio, sad je nedavno bila ja sam i kumove našao, ali nisam znao ko će da bude mlada. I kad se mi je rekao, ona počela plaći, kaže, bili smo u Poreču, onda nema haljinu, nema što, kaže, 1. septembra, oktobar se vidio. I onda je sa jednom prijateljicom otišli u Trst, ona je bila modni kreator, imala svoje butike, napravila za nedelju dana i kapu i svečanu, ono, za venčanje haljinu i za posljedan. I tako je to bilo, znači, nije bilo prosidba, ne bilo, ajde, očeš, pa ona jadna počela da plači, ali šta će u tim godinama, ona 35 godina imala i ona je htjela da se ima neki kutak. E sad, da li smo zgrešili, pogrešili, ja mislim da ne, neki put dojadimo jedan drugome, ali kad vidiš, to sve ide u rok slučaj. Sa nekim mora da budeš i tako. Ona je veća žrtva, ona je tolerantna, i ja stalno pričam i svima, i ovog puta ću da kažem, za svaki brak, za sve, je stup, onaj tri stuba su žena, ona može da rasturi, a muško, ko muško, mi smo polugosti kući. Dobro, Đorđe. Nažalost, ali tako je. Hvala vam, to je vaše mišljenje. Keti, da čujemo samo baš taj trenutak, šta vam je rekao? Pa ništa nije rekao, ja mislim da je to jedinstven slučaj, ovaj naš slučaj, bez obzira što smo toliko dugo zajedno i onda ljudi možda misli ono, međutim to jeste, nikad nije, doduše i ja interesantno, sve sam čekala da će on neki prvi potez, tako sam vaspitana da muškarac prvo pita nešto ili, a ne ja kao devojka, mislim i sad žena, i dan danas je ostalo tako, ja... Dobro, sad jezik sam malo, mislim, malo više pričam nego možda on nije naviko, mislio je kao ono ranije, pa mu je nekad čudno, ali valjda shvata da i ja sam već došla u neke godine gde ne možeš, čutao si i tako. Znači, stalno ja nešto čekam. Čekam, on je meni kaže, čekaj me ovde na stolici, u STB-u smo pevali tamo na... petom spratu, baš i Leo je bio i tako, on me dođem ja, on kaže čekaj me tu, onda ja čekam ili zaboravi na mene u gradskom podrumu kad smo radili, čovek ode u šansu i ja se preslačim i izađem napolje, znam da me odveze do kuće, do stana me odveze i posle je on slobodan, on nikad nije voleo da mi živimo zajedno. E to sad malo pre on rekao da smo mi živeli, to što ja sada svakome savjetujem, ali bez mog savjeta vidim tako mladi ljudi rade i to mi se jako dopada. Ali ja nisam bila u prilici da to uradim, znači on nije želeo da živi sa mnom.
Tek smo mi 78. kad smo se uzeli, onda smo počeli zajedno da živimo. Nije isto živjeti to što je on rekao sada. Isto, svi mi imamo mane. Nisam ni ja idealna. Verovatno. Imam i ja nešto što se njemu ne dopada. Međutim, smatram da ipak to što je rekao, da sam ja bila ta koja sam održala, inače zaista 24 sata ne bi sastavili, da živimo zajedno. Sledi naša anegdota. Sada ćemo vas zajedno svi nasmejati. Prva će to učiniti Tatjana Vojtehovski, jer će vam ispričati jedan događaj sa promocije albuma Goce Tržan, na kojoj su je pomešali sa Leontinom. Na ovu priču kasnije se nadovezao i Đorđe David, kojeg su pomešali sa Čipijem iz Osvajača. Pogledajte. Pa bilo je dosta toga, a što je ovo grozno, kako u kafanu kada pa daj koji ćeš pesmu, pa ne znaš. Da izabereš, znaš, da. Kad, šta biste hteli, kad jeste, treba. Jeste. Promocija Goce Tržan u Interkontinentalu. I stvarno je bilo užasno mnogo snimatelja, novinara. Prošle godine? Da, da, ovo je sad dobro. Poslednja promocija Goce Tržan, Interkontinental, ja nešto kasnim, ulazim i stvarno užasno mnogo. Bilo je dosta tih lokalnih televizija, uslovno rečeno lokalnih. Znači manjih televizija i ja ulazim u ono predvore Interkontinentala i ulazim gore u salu i ja vidim jedna lokalna televizija, ne znam ko je, i sav usplahiren novinar prilazi i, kao, i ovako već u kameru, već oko kameru govori: evo sa nama na promociji Goce Tržan, uspeli smo da nađemo i Leontinu. Dobro je, dobro je. Ne mogu da verujem. Ja pustim, ja ga i sve, ali ja izvinite, ja nisam Leontina. Oni, ja sam mislila ću dobiti infarkt. Ja kažem, sve okej, okay, mislim, niste jedini. Pri tom sretnemo Leontinu nakon dva dana i ona kaže, Leontina kaže, ja ulazim u taksi, a taksi se kaže, skrivena kamera je bila odlična. Pa vi ste oni što vodite emisiju 1 pa 3. Mislim, tako da to, ja ne znam, mislim, da li je to tolika sličnost, ali evo. Meni su isto rekli, isto prilazi mi devojka lokalna neka televizija, uključuje kameru i kaže, evo sa nama je i Čipi večeras. Osvajači. Imao sam ja to, mada ja mislim da nemam veze s njim, kao što mislim, ne daj Bože, nemaš veze s Leontinom. Naravno, tvoj sam navijač, jer je to jedna vrlo zla žena. Ja, ma to je moje mišljenje, ali ima i to. On je vrlo oštar na jeziku, to smo već rekli. Ukoliko niste poliglota, verujem da će vam biti zanimljivo da čujete kako se to ljubav izjavljuje na makedonskom, bugarskom, turskom i tako dalje. To će vam naši gosti u studiju otkriti, a legendarni Leo Martin izjavit će ljubav kako drugačije nego svojom pesmom. Ja sad nešto nisam razumeo, dakle, Keti je sad malo pre nešto rekla. Pa na turskom izjavljujem ljubav. Ben seni çok seviyorum. Ajde još jednom da mi to čujemo. Ben seni çok seviyorum. To vi kažete, Đorđe, pa da, to je tako? Naravno. Sad smo mi to ali čuli. Ali on slabo čuje. Ali on slabo čuje. Ne razume. Pravi ajde da ja čujem Đorđe na makedonskom. Ja. Stran jezik. Ajde da ja čujem na makedonskom. Znam jedna pesma, ja Ben seni severan, çok seni severan. A znam da nešto Ben seni severan, çok seni severan, pokrebitoski te kasarni. E sada, a kako na makedonskom? Doslovno kako zvuči, ne znam Keti, šta to znači Ben jas, jas. Ben je jas. Da? Znači jas, tebe te sakom. Eto, ja te, tebe... Ali, ja tebe ali ja, Đorđe, hoću ja da čujem kako rekla, vi kažete. Ti treba da kažeš, ti. A. Vidiš, on nema šanse da izusti, ne, ja te volim. Ne. Nikada mi nije rekao. E, pa sad ćemo da čujem. Za 50 godina, mi smo sada negde novembar, otprilike, znam da je jesen, mislim, jednako, 50 godina smo mi zajedno. E, sad ćemo da čujemo. A nikada mi nije rekao, da li je to sad, mogu da kažem, da li je to neka hvala, ne, nažalost, uskraćene sam nekih tih stvari. Ajde, Đorđe, da čujemo, ali to je to, kako živim sa škorpionom, kaže, punim srce. Rekla sam kaže to se, što sam imala da nogu kažem. Nogu te sakam, srce moje. Eto, vidi koliko evo znači. Kaže se. Bravo. Evo reče. Bravo, da, svaka reče, čast. Reče. Da, bravo. E, dobro. Ja bih želeo da čujem Martin. Leo Martin,
da kaže, ali mi to znamo, ali ja želim na srpskom da čujem. On će da klekne ako treba. Na srpskom da kažem. Da čujem, Leo, posle ovoliko godina zajedničkog života da izjavite ljubav vašoj supruzi. O, volim te, dušo moja. Svaka čast. Bravo, bravo. E, sada ja želim vas ja na bugarskom da čujem da izjavite ljubav Leo. Ubićam te, Martinče, mnogo te ubićam. I ja s tebe. A zašto, Martinče, ovo, svi se smeju ovde na to. A kad je došao u Bugarskoj, mi smo ga prekrstili. Zato što kod nas Martin je popularno ime. Leo mnogo ne zvuči ovako strano, pa pogotovo da je to pseudonim, njegov nije pravo ime. Miloš je dobro, pravo ime, ali Miloš Mišu mnogo popularno. A Martin i Martinče. Onda Martinče je kad ti neki sladak, mali, lep, Martin sladak, mali. To je tepanj, mali. Tepanj, sladak, mali, je pametan. Pametan, nisi kaže Martinče. Po dva metara, kaže Džok. Da, Martinče, da, dva metara Martinče, a s njima je mnogo smešno. E, dobro. A mi smo štedri u te odnose, stvarno. Svako jutro i uveče, u svako vreme koje kako mu dođe na glavi, da kaže, slušaj, volim te, stvarno te volim, i ide, pere su. Da, draga. Da, draga. Da. Ovog puta lepo. Samo da. Smeh kao najbolji lek, a u to ime Marijan Rističević priča vam vic o Crnogorcima. Ja sam iz Novi Karlovac. Dobro. I kod mene nema ušišenih do glave i tako prikazanih osoba, tako da je to na neki način smešna strana. Ono što se meni desilo smešno je kad jednog saveznog poslanika iz Crne Gore, to su ovi što se pozdravljaju u Beogradu sa Đesi Sokole, Đeruko vodiš i tako dalje, zove sin iz Podgorice i kaže, tata, imam lošu i dobru vest. Kaže, ajde prvo lošo. Kaže, tata, ja sam peder. A u kuku, kuku gdje mi udari na obaz junački, ajde brzo šta je dobro. Ali mi je dečko sa Cetinja. Život piše romane, a kako glasi tužna priča životna Lea Martina, čućete od njega. Rastao je bez majke, završio i fakultet i akademiju, a u svemu tome, naravno, više od samog Lea. Ja ne mogu da se pohvalim da sam imao lepo detinjstvo kao Vasja, zašto sam ja rano izgubio majku i mislim da ne postoji ni jedno lepo detinjstvo ako nije rođena majka prisutna. To je što se tiče detinjstva. Znači, imao sam jedno obično detinjstvo, ali sam mnogo manje ljubavi nego kad je majka pored vas. I tako je prošlo detinjstvo, naravno, došla i mladost i... U mladosti kažu modni maneken. Pa ne, dosta. Ha? Pa ne samo ne to, nego kažem, u mladosti ja sam, s obzirom da nisam imao šta drugo da radim, onda sam samo učio. Učio sam dve škole, znači gimnaziju i muzičku školu, kasnije pravni fakultet i akademiju. I naravno da sam se izdržavao sam, već kao gimnazijalac, jer to je i normalno bilo u to vreme, mene je bilo sramota od oca da tražim pare i tako dalje. Pa sam onda kasnije svirao i pevao na modnim revijama, pa sam, pošto sam dosta solidno izgledao, dobru figuru sam imao, onda su mi uvek predlagali na tim modnim revijama gde pevam ili sviram, da neki model pokažem i ja. I zato odatle ide ta priča da sam bio i maneken, to je samo bilo tako. Mada je, to je dobro bilo jer su mi svako delo koje sam prenao pistom ostavljao u poklon. Tako da je moj brat bio najbolje obučan Beograđanin jer ja nisam mogao sva ta odela da nosim normalno. To je, inače, ide još iz nečeg drugog. To je, mene su godinama proglašavali, ajde da ne budem neskroman, nego realan, mislim to postoji dokumentovan. Na primjer, proglašava me najboljim pevačem festivala, ali me obavezno proglase i najelegantnim.
I to je istina. Da se vratimo, Leo, samo malo u detinjstvo. Ja kažem sljedeće. Na Slaviji u Miletićevoj rupi bio je smešten vojni otpad. A ja sam se sa njemu osjećao kao Viljem Osvajač. Ja sam ovo evo našao u jednim novinama. Da, da, pogrešno pitanje. To je Mitićeva rupa, to je na Slaviji. Dobro. Ja sam praktično dete sa Slavije beogradske, jer sa 3 godine sam doveden u Beograd. Otac me doveo u Beograd, jer on živeo i ranije, pre Drugog svjetskog rata, živeo u Beogradu. Imali smo kuću na Slaviji. Odmah pored tog Mitićevog placa, gde je sad ja lep park. I tu nije bio otpad, nego su tu gurnuti tenkovi, one mašine ratne i tako dalje, sa Slavije, jer to se bilo je rat i mi smo se tu igrali, naravno, sa tim svim naoružanjem, ali Bog je bio uz nas, pa smo ostali svi živi. Niko nije postradao. Vi ste bili mirno i poslušno dete, i odličan đak, za razliku od mlađeg brata, a sestra... Bio je nemiran i nije bio baš odličan. A sestra... Sestra je, ona je bila nemirna, volela je da nam tako smešta neke cake, da nas ogovara, da nas špijunira. Bila je tako, solidna. Uglavnom, ja sam od svo troje bio najbolji učenik. Ja sam kao najbolji đak u osnovnoj školi Aleksa Šantić prvi put video more, zahvaljujući svom odličnom uspehu i kao nagradu sam dobio letovanje, besplatno letovanje. Bili smo, to je jedno lepo mesto koje više nije lepo jer je mnogo izgrađeno u Hrvatskoj, zove se Promajna. Promajna, da. To je jako lepo mesto. Sledi rubrika Zvezdana žurka. To je jedna naša stara rubrika koju ste već zaboravili, gde smo se malo bavili astrologijom. Šta to zvezde predviđaju našim gostima u studiju, pogledajte u narednim minutima. Vi ste osoba koja je veoma melanholičnog karaktera, inače rođeni ste 1. marta, godinu nećemo, nije ni važno. Posebno ste maštoviti i kreativni, posjedujete izraženu duševnost i saosećajnost i jake i bujne emocije. Posebna plemenitost i naklonost prema ljudima činiće da vas gužva stalno prati i okružuje. Imate potrebu i sposobnost za različitim umetnostima, ali i humanim težnjama. Ozbiljno ste ambiciozni i okrenuti ste ka postizanju velikih ambicija. Veoma ste pravedni i visoko morala i steći ćete naklonost obrazovanih ljudi i stranaca. Predstoji vam puno kontakata sa inostranstvom i pomoć iz inostranstva. Bavit ćete se tokom života sve više delatnošću, sa više delatnosti u isto vreme, a na emotivnom planu puno promena i steći ćete više emotivnih iskustava. To a konto onih lepih dama koje srećete. Ove godine izuzetno povoljne promene za vas i na poslovnom i na emotivnom polju. Čuvajte se krađa i prevara. Zdravlje, lošija cirkulacija i izbegavajte u ovom periodu uzimanje lekova i tečnosti. Vaš komentar? To je moj komentar da su me pohvalili i da se osjećam kao da sam umro. Jo, daleko bilo. Obično pokojniku priča sve najbolje. Mislim da je to super. Mislite da je zbog toga? Tako mi izgleda. Pa dobro, ovo je naš astrolog radio, ako zvezde tako kažu, onda... Ako se to ispuni, ja čast. Dobro, dobro. Mnogi su obećali čokolade, bombonjere našoj astrologici. I malo više. Vidjet ćemo ko će da ispuni svoje obećanje. Tanja, 7.5. Veoma ste stabilna ličnost i orijentisani ste ka sticanju bogatstava, ali i prema umetnosti i estetici uopšte. Posjedujete izuzetno duboka osjećanja i veliku količinu skrivene energije i strasti. Posjedujete dobar intelekt, ali intelektualni aspekt, smisao za logiku i analize. Zbog okretne inteligencije, ljubavi prema knjigama, obrazovanju, ostvarit ćete izuzetan uspeh u novinarstvu. Polako vas napuštaju problemi. Ova godina i narednih 7 godina puno obećavaju. Posebno na profesionalnom planu, gde će se desiti velike novine i promene povoljne za vas. Na polju ljubavi i porodice dosta dobar period i neke novine oko nekretnina ili ulaganja u renoviranje. Oprez cele godine u saobraćaju i bit će malo ograničenja u okolini na emotivnom polju, dosta lepih trenutaka. Prijatelji vam nisu prijatelji, raščistite sa njima, jer je krajnje vreme. Prijatelji koje smatrate prijateljima nisu vam svi prijatelji. Zdravlje, malo problema oko bubrega i mokraćnih kanala. Jo,
prijatelji, mi nisu prijatelji. Ne svi, znači sa onima koji, za koje nisi baš sigurna da su, treba krajnje vreme da raščistiš. Dobro. U čije si prijateljstva sumnjala. A što pogodi ovo za renoviranje stane iz nekretnine, ne mogu da verujem. Znači, bit će još bombonjera. E, stvarno, to je, pa je, mislim, pre dva dana su mi izašli majstori stana koji su tamo bivstvovali dva meseca. Puna kuća nepoznatih ljudi kad ja ustanem ujutro. Znaš, uđu majstori na dva dana, ostanu dva meseca, bogati. Dižu strašnu buku. Jer kamin završi. Sve završi. Bazen u dvorištu. Sve završi, ne pojedino, ono i zadnički za zgradu. Cvetko Riđešić, 15.1. Osoba ste koja posjeduje ogromnu količinu razuma, intelekta i znanja, kao i volje nad sentimentom i emocijama. Osjećanja su vam hladna, a vi ste čvrsti, konstruktivni i svesni sami sebe. Tokom života ostvarit ćete visok položaj i uspon u društvu, ugled i moć, zahvaljujući vašim posebnim ambicijama. Ozbiljno ste ambiciozni i imate ogromnu snagu i odvažnost, ali i sposobnost jasnog planiranja. Veoma su vam naglašene velike sposobnosti za sport zbog istrajnosti, upornosti i jake ljubavi i volje prema tome. Na emotivnom polju ste dosta hladni, ozbiljni i posjedujete izvestan osjećaj dužnosti, trajnosti, osjećanja i odanosti porodici. Ova godina donosi izvesne teškoće na svakom planu. Gubici su mogući u širem krugu porodice. Ovih dana na profesionalnom planu biće dobrih trenutaka za vas. Bitni ugovori i potpisi, dokumenti i poboljšanje finansijske situacije. Međutim, nemojte previše graditi iluzije i očekivanja, jer se iza toga kriju prevare, izdaje. Od juna meseca promene na profesionalnom planu koje nisu povoljne. Međutim, budite staloženi i smireni kako vi umete. Povedite računa o svom zdravlju, krajnje je vreme. Bog ti terminator, nema emocija, nema ni sam posao. Znam ga ja. Klasični jarac. Je li baš takav jarac? Pa... Novac pa prazno, pa onda sve ostalo je emocija. Ne. Nije, jel? Sigurno ne. Pecanje pa prazno. Pecanje. Pecanje ili pecanje... Pecanje pa prazno, pa pecanje. Pa sad, Danja, kako? Dubinka ili plo. To Cvetko, ja kad uđem u raspravu, ko kako peca, ja samo na varalicu. On to može, kao to, tako mirno. Mogu tako mirno sedi, ne mogu. Ja moram to nešto da radim. A varalica je dušu, da to švićneš i odmah švićneš. Znači, samo na proveru nešto. Ja samo na varalicu. Da čujemo kakav nam je Đorđe David. Posjedujete neiscrpnu energiju i fanatizam, u pitanju je 5. novembar, i posebno probojnu volju, upornost i odlučnost. Snaga volje vam dominira nad intelektom. Uvek ste skloni nekoj vrsti borbe, kritike, potuda i mogući sukobi. Vi jako mrzite sve što je lažno i neiskreno i sposobni ste da sa lakoćom zapazite patnju i tragičnost. Posjedujete ogromnu strast i erotsku požudu, sladostrašće i niska uživanja. Seksualni život vam je izuzetno važan, kao i ljubav, a otuda i ljubomora. Veoma ste sposobni za umetnost i imate posebne trenutke u kojima se rađa posebna inspiracija. Ova godina za vas je izuzetno uspešna i donosi novine, posebno na profesionalnom polju. Prethodna godina bila je puna oscilacija, pa ćete sad rešavati neke zaostale probleme. Mogući su trenutni finansijski izdaci. Čuvajte se u saobraćaju, dakle i ove vožnje i to, jel? Jer mogući su iznenadni kvarovi. Zdravlje promenljivo. Da niste vi zamenili. Zamenili ste. Moj horoskop sa... sa gospodinom Marijanom. Sa gospodinom Marijanom. Nešta, ja nikad ni u jednoj emisiji ovog tipa ili bilo kog tipa na televiziji nisam čuo da je neko nekom rekao, vi ste horoskop, vam kaže da ste vi jedan kreten, jedna budala. Ste jedan idiot. Nikad u životu. Pa to ako se kaže to onako izokola, pa, nikad čak direktno. Čak ni izokola. Tako da kao horoskop varijanta, ne znam, u svakom slučaju prija tako da se čuju neke stvari za koje ti misliš o sebi u smislu bravo. Ma da koliko znam, ti nešto baš ne ljubiš horoskope. Ne ljubim vidovnjake. Snežana Perić, kako postati uspešan sportista? Pre svega roditi se 18.6. godina nije bitna, iz velike ljubavi. A sledi dalje ovako. Veoma ste komunikativna, vesela osoba, sklona humoru. Posjedujete ogromnu količinu intelekta i inteligencije koju nasleđujete od majke, a inače u vašoj genetici su postojali preci koji su bili veoma bistri i inteligentni. Volite jako promene, kretanja, putovanja i imate averziju prema statičnosti. Tokom života stičete visok položaj, uspon u društvu, ugled, moć i čvrst položaj. Zbog sunca koje je u sekstilu sa Marsom, vi imate jednu borbenu prirodu i jaku volju za životom i
iz tog razloga se i bavite sportom. Ovo je aspekt pobednika, ishod svake akcije i borbe biće veoma dobar. A pošto posjedujete i ogromne rezerve energije i snage, vrlo brzo ćete se regenerisati i oporaviti. Znači, Sneška, ne može ti niko ništa, da vidimo šta još kaže. Međutim, na pomolu su novine na polju ljubavi, koje puno obećavi. Pričali smo nešto van emisije o tome. Svi mi kažu da ću se ovo dogoditi. Pazi, ovo je pravi trenutak u kome se mora dogoditi ljubav ili brak i uopšte zadovoljstvo, radost, sreća sa suprotnim polom. Ove godine bit će i dosta finansijske i moralne podrške od prijatelja. Može vam čak neko predlagati i aktivno učešće u politici. Na polju zdravlja obratite pažnju posebno disajnih organa. I evo tu je naravno i poklon, natalna karta. Hvala, to hvala za poklon, lep horoskop, mislim. Lepo. Samo kažem, svi mi nešto prognoziraju ove godine udaju. Misliš li da kada se budeš udala da ćeš prestati da se baviš sportom? Pa definitivno, kad budem odlučila, znači da osnovim porodicu i da se bavim porodicom i decom, mislim da će to biti jedan od mojih primarnih zadataka, a to neće biti mesto sport. Sledi malo dobrog makedonskog zvuka. Za vas pevaju Selimova i Đorđe Žilčeski. Jednom sledi glas naroda. U ovoj anketi pitali smo naše sugrađane šta je kod Đorđa Davida ime, a šta prezime. Pevača Đorđa Davida. Šta misliš, šta je ime, a šta je prezime? Ime je David. Pa ništa. Dobar je pevač. Pa verovatno Đorđe je ovo ime, a David je prezime. Božan njegovu muziku. Pa dobro, pevač je u redu njemu. Pa, Đorđe ime, David prezime. Volala bi da se više pojavlja u medijama. Evo prilike da otklonimo tu nedoumicu. Đorđe, David, koje je ime, a koje je prezime? Oba su imena, u stvari. Đorđe je ime, David je znamenje. David je u stvari kršteno ime koje sam dobio po krštenju. 93. godine sam se krstio na dan žena, 8. marta, a u crkvi u Zemunskom parku, pored Zemunske gimnazije. Mamina želja je bila da nosim ime, crkveno ime njenog brata pokojnog, koji je za vreme Drugog svetskog rata nastradao. Oni su tad bili jako mali, inače i jevrijska porodica u pitanju. Tako da kažem, Đorđe mi je ime, David mi je znamenje, jer je kršteno ime, crkveno ime, a prezime mi je Nikolić, kao svi cigani, tako. Ivanović, Nikolići. Ima ona pesma da imam dva dobra konja kod dva dobra brata. Jednog bi zvao Jovanović, drugog bi zvao Nikolići. Nije slučajno on rekao da bi se oženio Minom, samo ja da vam kažem. Tako da, cela priča oko mog imena i prezimena, znači David mi sigurno nije prezime, ali sam to lepo uspeo, čini mi se da uklopim, da se odvojim od nečega što je
u jednom trenutku zaista uzelo maha kad je moja glumačka karijera u pitanju, da bi se kao prebacio na polje. Sledi naša rubrika kojom obično i završavamo naše druženje, a to je spomenar. Pa pogledajte koliko su naši gosti bili kreativni i šta su nam to ostavili za uspomenu na ovo druženje. Them a carry, them done for already, and then can't say them sorry. Yeah, slew them a fear feeling. Them a carry, who know I'll grab something again? Wait, no, what you with him? Who them a put up a track? Them a try. Them got this thing to last. See what you all like them die. Yeah, who them a make us them with this well? Then this the money well, and them come down and hell. Yeah, who them a put up with them walk us? Them please mark us. I know them all like it does. Yeah, who them a make us tell them this plan? Tell them them can't this. You don't see a dead man them, don't be man them, and I don't know with them, if I can't be born them, them don't find them, I'll be a dead man them, them don't like me, I don't know like them, who them a could have had them a try, them this king still a say what you all like them die, yeah, who them a need to see them with this well, them this same and the well and them so young and hell, yeah, who them a could have had them a try. Videli ste, poštovani gledalci, šta su naši gosti nacrtali ili napisali u našem spomenaru. Nećemo puno komentarisati to, sve je tu jasno. Vas je napisala čovek koliko god dobro da živi, jedan dan mora da se oženi. Zaista, ipak se ženi. Dobro. Zatim, uz muziku se lakše i živi i voli, to je napisao Leo Martin. Zatim, zauvek zajedno, Đorđe i Keti, molim, samo još da mi pomognete, pošto ne mogu dobro da vidim. Uvek sa vama, ja sam napisao, uvek sa vama, KTV. Došli smo i do samog kraja i ovog izdanja emisije Talk Show. Sledeće nedelje u isto vreme, u iste radne pobede, idemo zajedno sa vama i naravno podsjećamo se nekih davnih, prošlih i lepih vremena. Budite mi pozdravljeni i naravno ostanite uz program KTV televizije. Ćao!